90-te, jao, 90-te su bile fenomenalne. Prva asocijacija na 90. godine u Srbiji su urnebesna moda, Air Max patike, kajle, uvučene trenerke, turbo folk, latinoameričke sapunice, ali i benzin u plastičnim flašama, opasni momci i, nažalost, ratovi. Po čemu pamte 90. pitali smo neke od estradnih zvezda iz tog vremena. Po čemu ti pamtiš 90. Ja, po hitovima koji su se ređali bukvalno preko noći. 90. pamtim po onim patikama, po dizelašima. Tvoj dodir, tvoje telo kao ja, i pamtim tvoje lice. 90. jao, 90. su bile fenomenalne, u svakom slučaju po dobroj muzici, po dobrom druženju. Čemu vi pamtite 90. Po mnogo čemu. Pamtim po grupi Top 011, po sjajnim koncertima koje sam imala tih godina sa grupom Top 011, po svojoj mladosti, svašta se tada dešavalo. Pamtim po dobroj muzici, dobrom druženju, po ona moje rečenici, nekad smo se voleli. Pa ja pamtim po ratu, zato što sam ja bio u Sarajevu za vreme cijelog rata. Tako, uglavnom je to bilo jedno fenomenalno vreme, ja ga tako pamtim. Šta je tad bilo bolje, a šta gore? Bolje je bila energija, u smislu ljudi su se više zabavljali. Strane muzike je bilo odlično, da, a bilo je i kod nas dobre muzike, tako da to je to. Pa mislim da je tad bilo mnogo toga boljeg nego danas. Bilo je nekako gore vreme, ali smo bili veseli, sad smo svi nešto fans. Nema tu neke velike razlike. Čini mi se da mi ništa bezbrižnije ne živimo ni sada. Samo smo se možda malo onako ušuškali u nekim lepim obećanjima. Svakako je bila ekonomska kriza stravična, ali nisam sigurna da je bilo gore nego sada. Za nas je svako doba gore, ali onda smo živali i nekak smo se više voleli. Mislim da ljudi ne treba da prave te neke klasifikacije da li je nešto sada bolje ili gore. Jednostavno, svako vreme nosi svoje breme. Nagazijače, manijače. Možda je breme ovog vremena što Air Max patike sa početka priče više ne koštaju 100 maraka, već 200 evra. Za Mondo TV, Marija Atanasković.